Na nedavno održanoj sednici lokalnog parlamenta videli smo šta znači kad u gradu imate opoziciono delovanje, istakao je Veroljub Stevanović, lider Zajedno za Šumadiju, koji je naglasio da će voditi korektnu polemiku sa predstavnicima gradske vlasti, ali da kritika opozicije koju predvodi neće izostati. Narodni poslanik i odbornik Srpskog pokreta obnove Milan Urošević rekao je da će opoziciono delovanje u gradskom parlamentu u narednom periodu odraziti u dva koloseka. Opravdati poverenje 20% osvojenih glasova u Kragujevcu, jačanje stranačke infrastrukture i priprema za naredne lokalne izbore biće prioriteti u njihovom radu. Najveću kritiku na konferenciji za novinare uputili su na račun komunalnih delatnosti. Za nas opoziciono delovanje ne znači kritikovati baš sve. Radujemo se kada gradska vlast ili bilo koja vlast na republičkom nivou uradi nešto dobro. Posebno kada gradska vlast uradi nešto od onoga što smo mi prezentovali i planirali kroz naših 100 projekata. Nećemo biti, kako je gospodin Stevanović rekao, kritizeri, već ćemo kritikovati sve ono što nije dobro i pozivamo ljude koji imaju informacije da se u gradu dešava nešto što nije dobro ili se u gradu dešavaju neke mutne radnje, neko pokušava da provuče neke odluke ili uradi nešto što nije dobro. Mi ćemo biti glasnogovornici tih ljudi i ukazati na sve što nije dobro. Mnoge stvari koje su započete da se rade pred same izbore, su zaustavljene u jednom trenutku. Nas Ljevoja Radić, razvod vode kroz, recimo, Popovu šumu i tako dalje. To sad govori o tome kako se određeni ljudi postavljaju i ponašaju pred izbora, a onda kako to rade posle izbora. Ja ne kažem da to neće da bude gotovo, ali ne može na ovaj način to da se radi. Mi ćemo kritikovati sve što je, ali na pravi način. Ne kritizirati, nego kritikovati, što nije dobro. Očekujem da nas razumeju i ukoliko nas razumeju, bit će dobro. Dakle, mi radimo sve ovo što radimo zaista u interesu građana. A ponovit ću ono što sam malo pre rekao. Imam utisak da će biti bolje nego što je bilo, mislim, na odnose. I time se stabilizuje na neki način situacija, jer kad i opozicija i pozicija dogovore, odnosno prihvate nešto što je dobro, to ima rezultat. Kragujevački opozicionari smatraju da Srbija vodi odličnu spoljnu politiku i da je put do Brisela i Evropske unije najbrži, kako su naglasili preko Vašingtona i Amerike.